Poligon je površina sa minimum tri strane. Strane poligona zovu se edge, to jest edge-evi. Svaka ivica se sastoji od dve tačke, to jest dva verteksa. Minimalan broj tačaka, to jest verteksa, koji nam je potreban da opišemo jedan poligon je 3. Poligon koji se sastoji od tri tačke je uvek planiran, jer bilo koje tri tačke u prostoru uvek leže u jednoj ravni, iz više razloga. U 3D modelovanju i animaciji najviše se koriste poligoni sa tri ili četiri strane, takozvani triangles ili quads.